Idemo prvi put na Novi most. Jao što je lep. Lepo svetlo. Jao što je lep. Srećna Nova godina. Srećna Nova godina. Jaj! Jao, sine! Wow! Hoćeš da stanemo da gledamo malo? Ne, možemo. Ili stoje ljudi? Ajde stoji ljudi. Ajmo na sredinu, nemoj vam. Ajde. Wow, Ajde stani tu, stani tu kod pilona, stani tu, Pa tamo desno. ćemo na sredinu. Tu, pa tu je sredina. Samo da ga prepišem. Snimi ljudi. Svi se slikaju, ceo Beograd. Ej, autobus je da. Pusti ovo što se zove. Kako je dobar most. Ovdje će tramvaj biti u sredini, da? Metro, ovaj. Whatever. Za 20 godina. Beograd nema metro. Idemo dakle, ćemo da se odveze. A pa da, do Buvljaka, tako? Što sam idemo do bloka 417. Ne trebalo bi da je Sava centar. Pa idemo do bloka pa ćemo posle. Kod Ideole, desno. A kad se budem vraćajući ću tamo. Pa kakvi? Ti ideš pravo i tačno izbiješ kod tebe tamo. Pa na Hipodrom Rakovački potok. Svaka je čast. Bravo. Bravo za most. Bravo za Beograd.